Gitaru sam zavolio od malena, dok sam gledao po televizorima kako neko svira gitaru, mislio sam da je to preteško da se nauči, nisam zamišljao sebe da mogu. Svi oni koji su se opredelili za profesiju slikarstva, to su primetili još dok su bila deca. Mislim, ta ljubav prema umetnosti je jednostavno nešto što u čoveku živi i ne može da se ne primeti, ona je prosto tu. Ali eto, imao sam jedan put priliku da mi stric da gitaru, da mu sačuvam od dece. Imala je samo tri žice. I tog prvog dana sam mogao da odsviram jednu pesmu iz crtanog filma. Sećam se, ne znam, to mi je ostalo onako u sećanju. Znam da sam u tim nekim ranim crtežima, odnosno u preškolsku, uvek imala napredni crtež u odnosu na svoju generaciju i uvek sam dobila pohvali. Moju prvu gitaru sam dobio, kupio sam je od prijatelja za 2 eura. Gitara je bila fantastična, a hteo je deda tog druga da upali vatru s njom, tako da nisam to dozvolio. U školi, ja mislim da je bilo neko republičko takmičenje, moj crtež dobio neku nagradu. I tada je meni moj profesor Veličković iz Lipljana pohvalio i rekao da je to stvarno nešto što mislim da može da ima poseban talent i da je drugačiji. I eto, to je tako krenulo. Žice sam onda kupio za 7 eura i počeo sam da sviram gitaru najzad sa 6 žica. I u početku mi je bilo možda bez veze, nisam navikao, jer sam bio navikao na 3 žice. Veoma često je odabir da budeš umetnik ne tako dobro prihvaćen, ni od strane roditelja, ni od strane okoline. I tako je i sa mnom bilo. Prosto svi su govorili neka ti to bude hobi, neka to bude neki deo tebe, ali niko nije rekao uzmi, posveti se tome. Svaka nova pesma je za mene bila motivacija da eto naučim još jednu pesmu, još jednu pesmu, još jednu pesmu. I dešavalo se to da sam ja svirao možda 8 sati dnevno, mnogo puta, jer sam toliko bio zainteresovan za gitaru. Nakon nekog određenog perioda života, kad sam već 27 godina napunila, taj poriv je bio još jači u meni nego što je bio u školi. Jednostavno nisam mogla da ostane mimo umetnosti. Zato što je za mene gitara bila način da se ja izražavam, da ja izrazim svoje osjećanja, bilo to tužni ili veseli ili bilo kakvi. Taj poriv stvaralaštva jednostavno je bio jači od svega ostaloga oko mene i prosto, eto, danas sam slikar. Mislim da je početak mog slikarstva u stvari samo rađanje, zato što je to neki gen koji ne određujemo mi, nego prosto se rodimo sa tim genom. S obzirom da su postale zabrane i da većina stvari nije mogu da se dešava, naročito kada su u pitanju koncerti, predstave i tako veći događaje i festivali. Mislim da je to jedan jako veliki udarac koji ne verujem da će se u narednom periodu, bar od 3-4 godine, vratiti u normalu. Jer, znate, svaki udar na polju kulture je nešto što se mnogo teže oporavlja nego bilo koji drugi segment društva. Mislim da dolazimo u fazu gde prihvaćamo da možda i nenamerno kažemo da umetnost nije toliko bitna, što naravno u poređenju sa čuvanjem života je naravno čuvanje života prioritet, hoćemo svi da budemo i živi i zdravi, ali umetnost je takođe jedna važna i bitna stvar svih naroda, svih individualaca koji, eto, možda čak svo svoje vreme predaju tome.
Muzika je znači možda i najviše pretrpela, kao i gluma, ali gluma se negde i dešavala, pa su nešto i dešavalo, ali mislim da je muzička scena, u stvari muzički festivali, najveći gubitak pretrpeli zato što prosto nije moglo ništa da se desi. Kao što znamo, live muzika po festivalovima se, da kažemo, isplaćuje. To ti radiš zbog želje, ali pritom možeš i da zarađaš. Pandemija, nažalost, traje već duže vremena i ako su ljudi imali bilo kakvu ušteđevinu, verovatno se do sada potrošili. Sad moraju da nalaze druge načine kako mogu da zarade. Da li je promenila? Jeste promenila način rada. Moram, dozvolite mi da se kratko osvrnem i na sam početak i to zatvaranje. Naime, to zatvaranje i zabrana rada kulturnih ustanova dogodilo se sredinom marta 2020. godine, kada smo mi već bili pri kraju postavljanja jedne dečije predstave igra po motivima rumunskog pisca Aleksandra Davidescua i nam je trebalo nekih par dana da celu predstavu završimo i da naši članovi našeg pozorišta premijerno tu predstavu izvedu u ovoj sali. Međutim, došlo je do zabrana i onda smo se odlučili da celu predstavu prenosimo preko društvenih mreža. I na početku pandemije videli smo veliki pokušaj različitih aktera da investiraju u umetnike kako bi se umetnost podržala i ostala u kontaktu sa narodom. Bilo je dosta pokušaja, recimo emisija online, po socijalnim mrežama, po možda i televizijama, ohrabrivali su umetnike da pokažu svoj rad. Čitava priča oko pandemije i zatvaranja nam je negde dala ideju i naterala nas je da naše sadržaje emitujemo preko društvenih mreža i time naše sadržaje učinila dostupnim ljudima koji nemaju često prilike i mogućnosti da posete Dom kulture i neke njegove programske sadržaje. Umetnost je počela već davno da uzima neku drugu, koliko ja vidim, drugi oblik. Ali mislim da je jasno svima, ma koliko god da mi koristimo telefone u nekom koncertu ili u nekoj izložbi i zaboravimo da uživamo u tom trenutku, da ipak smo imali nekakvu šansu da uživamo u tom trenutku. Dok sad nemamo te šanse i moramo da se nadamo da ćemo nešto naći više u online svetu. Interakcija je svakako potrebna i nikakve tehnologije ne mogu zameniti uživo tet-a-tet, face-to-face, licem u lice razgovor umetnika i njegove publike. Mislim da korona kao korona nije mogla ni da poboljša, niti da ugrozi previše umetnost u smislu stvaralaštva, jer se svakako malo pažnje posvećuje. Znate, čovjek koji želi da čita knjigu i koji je čitao knjigu ima naviku, on će to raditi u periodu korone. Onaj ko voli filmove također će gledati, onaj ko voli stvaralaštvo stvaraće. Znači, direktno na pojedince mislim da nije uticala mnogo pojedince stvaralaca. To je paradoksalno, ali mnogi umetnici su baš imali povećan posao za vreme pandemije. Mnogi naši saradnici, direktni i indirektni, su imali narudžbine za, ne znam, umetnička dela, zbog sređivanja interijera, ne znam, onda je... Mnogi su dizajneri koji nisu imali posla godinama počeli da rade za firme, jer prosto digitalni svet je počeo da zahteva jednu ozbiljnu manufakturu
i strukturu za novu generaciju, da tako kažem, i sadržaja programa. Tako da su mnogi dizajneri našli ovaj način da zarade u periodu u korone. Ba recimo da smo imali gubitke, budući da mi imamo bioskop i ozbiljan bioskopski repertoar. Svaki četvrtak je rezervisan za projekcije najnovijih ostvarenja iz sveta kinematografije, i to negde zatvaranje i zabrana okupljanja su naneli ekonomsku štetu Domu kultura. Pa ne mogu da kažem u svetu muzike da jesu. Ako ćemo pričati o mojoj zajednici i o njihovom preživljavanju, što je najvažnije, čak smo i tu videli da je postojala velika praznina. Mi znamo dosta da romske zajednice imala potrebe za pomoć i pre pandemije, a međutim, tokom pandemije videli smo da su na neki način bili zaboravljeni, da oni su tad dobili duplu veću potrebu da im se obrati pažnja. Što se tiče muzike, ne mogu da kažem da smo dobili nekakvu podršku. Kultura nikad nema novca i uvek ima više entuzijazma i zalaganja nego što bi se to odnosilo sada na neku konkretnu finansijsku pomoć. Tako da većina umetnika inače nisu statusno rešeni, većina njih ne radi, većina njih se snalazi kako ko ume i može. Tako da finansijski nama nije bilo ni bolje ni gore. To je nešto sa čim su se suočili i druge kuće i druge ustanove kulture, pa ako hoćete i privreda je trpila i trpi zbog zatvaranja i ograničenja. Mislim da su veće institucije koje su pri državnim uređenjima sa lakoćom ovo mogli da prevaziđu, zato što prosto, znate, ne smemo da zaboravimo da su to institucije koje su finansirane i podržane i koje imaju svoj budžet, pa imali program ili ne, oni će funkcionisati. Ali kao privatne inicijative i ljudi koji se bave kao freelanceri, da tako kažem, oni već jesu sigurno dobili neku vrstu udarca koji su preživjeli ili će tek preživljavati posledice onoga što je bilo. Pa znate, umetnost je inače neka, tako kažem, oblast u kojoj se ne posvećuje mnogo pažnje. Treba svi segmenti društva da budu uređeni maksimalno, da sve funkcioniše kako treba, pa da ostane neki višak sredstava koji bi se eventualno ulagao u kulturu. Nažalost, to je strategija većina balkanskih zemalja i to jednostavno jeste tako. Pa ima istine u tome, i kad su teška vremena, kad su, ne znam, ovakve pojave globalne zaraze, pandemije, kada je rat, čovečanstvo, političke, intelektualne elite negde veću pažnju usmeravaju i na te neke druge probleme od životnog značaja, a naravno to ne znači da treba zapostaviti kulturu. Kulturni sadržaj i program je nešto što se finansira i podržava samo u slučajima gde su društva potpuno uređena i gde su podmireni svi ostali aspekti društva. Nažalost, to je tako bilo kroz istoriju umjetnosti i mislim da se neće promeniti ni u budućnosti, jer jednostavno bez kulture se može živeti. I ja ću sada citirati i Winstona Churchilla, čuvenog britanskog premijera u vreme Drugog svjetskog rata, kada se negde na početku rata Britanija suočavala sa porazima na svim frontovima, i neki od ministra je tada Churchillu predložio da smanje budžet za kulturu kako bi ta sredstva preusmerili na vojsku i za potrebe vođenja rata, na što je Churchill ustao i ljutito rekao: pa šta ćemo onda da branimo ako smanjimo budžet za kulturu? Sada je pitanje za naše političke intelektualne elite koji možda razmišljaju u sličnom pravcu kao i taj nesretni ministar britanske vlade i koji smatraju da treba smanjiti budžet za kulturu. A šta ćemo onda da branimo?
tragedija u tome zato što ljudi ne shvataju da bez kulture ne postoji identitet jednog društva, da bez kulture ne postoji ništa što možemo sutra u budućnosti da se osjećamo ponosnim i to je jednostavno jedno svedočanstvo života u trenutku i mi bez kulture ne možemo da živimo. Kasno se budi svest o tom i zato sve više i više izumire, zato je sve manje ima i sve manje prisutna uopšte u životu. Pa ja mislim da umetnost ne može da se ugasi pandemijom. Da li se rizikuje popularnost umetnosti između ljudi, što mislim da je vrlo bitna stvar, pogotovo zbog diverziteta između različitih etničkih grupa. Mislim da postoji rizik u tome da ljudi zaborave koliko je važno umetnost svake nacije, svakog naroda, bez razlike njihove etničke pripadnosti ili njihove religije.